Твоє, Твоє, як у на небесі, на землі. Хлеб наш насущний даш нам днес, і остави нам долги наші, як уже ми оставляємо должникам нашим. І не поведи нас в твої искушения, но избави нас от лукавого. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Отче благослови. Молитвама Святий Отець наш, Господи, Ісусе Христе Боже наш, помилуй нас. Хвала вам što ste došli da podelimo radost. Hvala vam što vam nije bilo teško po ovom lošem vremenu da dođete i da provedemo sat vremena zajedno, da se podsjetimo Metohije, Dečana, da popričamo malo o nekim divnim starcima koji su bili i prošli ovim zemaljskim putem, ali koji negde traju, a traju i u našim srcima i u pamćenju, i tu dobrotu i tu ljubav ne smemo da zaboravimo, kao što nikada ne smemo da zaboravimo Kosovo i Metohiju, jer ako ih zaboravimo, onda smo ih izgubili. Dok ih pamtimo, dok ih znamo, dok traju u nama kao deo nas, onda su tu i neće. Jevreji su 2000 godina čekali, da su zaboravili, nikada se ne bi vratili u svoju postojbinu. I carica Milica je to znala, znala je da neće biti odmah i da neće biti brzo kad je zavetovala sveće koje je darovala manastiru Dečani, da ih upali osvetni Kosova. I to je trajalo dugo, dugo je ta noć trajala, ali je konačno došlo vreme kada je kralj Aleksandar posle Kumanovske bitke kao osvetni Kosova, kad je došao prvi put u Dečane, upalio te sveće. Ako budemo imali tu veru, Miličinu, onda će sigurno te sveće ponovo biti upaljene. Evo, večera smo se okupili ovde, oca Alekseja, svi znate, gospođa Irina, koja je inače predsednica udruženja Ruske dijaspore, a dosta je Rusa među nama, slava Bogu, i ova divna deca koja su pevala Oče naše, koju ćemo čuti još nekoliko puta večeras, to su deca sa Kosova i Metohije, deo velikog hora, većeg hora Kosovski Božuri, pa će nas oni podsjetiti isto, jer i muzika ta divna pređa koja se upreda u najtananiju, u stvari stvara se od najtananije pređe srca, i to isto ne smemo da zaboravimo, tu pravu divnu pesmu metohijsku, jer metohijska pesma je nešto što vuče korene iz pradavnih vremena. Podsjetit ćemo se malo, kažem, evo, gospođa Irina je počela da prevodi pojedine delove knjige, one koji se odnose na ruske monahe i duhovnike, jer pored onih koji su bili u Dečanima, u knjizi, u jednoj i u drugoj, susreti sa starcima i dečanske i druge priče, se govori o mnogo o monasima, zato što je, što praktično prate život oca Alekseja, i njegov duhovnik u Jerusalimu, u svetoj zemlji, je bio jedan divni starac Ignjatije, koji je bio inače monah iz Optine pustinje, pa ga je onda život nosio na sve strane da bi konačno našao svoj mir u svetoj zemlji. Koliko je mira bilo, koji sada isto, ali taj mir iznutra je on nosio i delio drugima. Da zamolimo Irinu da...
Dobro veče svima. Zaista u ovoj divnoj sali, u sali našeg ruskog doma, lepo videti toliko ljudi i lepo videti koliko ljudi zapravo želi da se upozna sa ovim divnim knjigama. Ja sam ovde u dve uloge. I kao predstavnik ruske dijaspore u Srbiji i kao prevodilac. Zašto sam danas ovde? Zato što živim u krajevima gde se nalazi manastir Sveti Luka u Bošnjenu i gde i čiji je iguman zapravo autor ovih knjiga, otac Aleksej. Zato što čitajući ove knjige pronašla mnogo delova koji su posvećene zapravo ruskim monasima, ruskim starcima, koji veliki pečat dali svemu onome što čini i radi otac Aleksej. Zato što pojedine priče me prosto zadivili, pojedine sudbine tih staraca, takođe njihova mudrost, njihova oddanost veri su me prosto zadivili. Po nekom mom mišljenju, čitajući ove priče, ja sam osetila da je starac Ignjacije možda naložio najveći pečat na životni put oca Aleksije i zato priče o starcima sam zapravo, prevod priče o starcima, zapravo sam i počela pričom o starcu Ignjaciju. Ja bih manje pričala da bi drugi imaju mnogo više šta da kažu od mene. Ja bih samo pročitala deo o starcu Ignjaciju na ruskom jeziku, pa da nastavimo posle toga. Mislim da gospođa Radmila bi pročitala isti taj deo na srpskom jeziku, pa da idemo dalje. I tako, starec Ignjaciji. Zašto čitam početak? Zato što tu duhovnost velikog starca. Было 10:11, когда мы пришли, время иже херувимов. В монастырской церкви мы застали только два старца. Один казит, другой поет. Когда греки и гречанки, их приблизительно человек 40, вошли в церковь, они не сдержались, они говорили о старце. Это святой Серафим. Он ходил так благообразно, а потом вошел в алтарь и вынес одну икону. Все подошли, чтобы поцеловать и эту икону, и его руку. Старец плакал. Греки плакали. Я не знал, куда деваться. Они говорили по-гречески, он по-русски. Как они только понимали друг друга. Тогда я понял, что люди понимают духом лучше, и тогда им язык уже не так важен. Глаза у старца были серо-голубыми и постоянно менялись. Иногда казалось, что перед вами стоит мальчик. Он был очень интересным старцем. Когда я подошел, чтобы поцеловать икону Курской Божьей Матери, старец ее очень чтил. Он назвал меня по имени и сказал: «Отец Константин, подождите, пока закончится богослужение». Я не знал, где нахожусь, и только думал: «Боже мой, что это сейчас со мной? Знаю, что о хорошем далеко слышно, о плохом еще дальше. Но каким образом так быстро этот старец узнал, что я отправился в путь без благословения владыки?» Это я никак не мог понять. Я был уставшим и растерянным,
а жара стояла неимоверная. Греки ушли дальше, а я остался по послушанию. Когда богослужение закончилось, старец отцу Георгию, тому другому монаху, сказал, чтобы он приготовил обед. Спросил его, что у них на обед. Георгий ответил, что у них есть вчерашний борщ. Старец сказал ему, горячая голова, иди жарь картошку, у нас серп в гостях. Evo tog dela na srpskom. Starac Ignjatije. Ja kad sam prvi put čula priču o starcu Ignjatiju, to mi je otac pričao kad se vratio iz Svete zemlje, bila sam potpuno očarana i stalno sam govorila, ajde oče, piši, zapiši to, molim te, zapiši, zaboravit će se. I od tada je prošlo mnogo godina, skoro 20-ak, dok nismo seli i napravili ovu knjigu, praktično intervjua, odnosno ja sam ga pitala, on je pričao i tako je nastala ta knjiga Susreti sa starcima. I još jedna osobina ove knjige je neverovatna iskrenost. Starac Ignjatije, kad smo došli, bilo je negde oko 11 sati, Iže Heruvimi je bilo. U manastirskoj crkvi smo zatekli samo dva starca, jedan kadi, drugi poje. Kad su Grci i Grkinje, njih 40-ak, ušli u crkvu, nisu mogli da se uzdrže, nego su govorili o starcu, ovo je Sveti Serafim. On je kadio tako blagoobrazno, onda ušao u oltar i iznao jednu ikonu. Cela grupa je prišla da celiva tu ikonu i njegovu ruku. Starac je plakao, Grci su plakali. Nisam znao gde da se denem. Oni pričaju grčki, on ruski, kako li su se samo razumeli. Onda sam shvatio da se ljudi duhom razumeju mnogo bolje i da tu jezik nije toliko bitan. Starac je imao sivo-plave oči koje su se menjale. Nekad nam se čini da je dečak pred vama. Bio je mnogo interesantan starac. Kad sam prišao da celivam ikonu Majke Božje Kurske, starac je nju mnogo poštovao. On je mene blagoslovio po imenu i kaže, otec Konstantin, sačekajte kraj bogosluženja. Ja ne znam gde sam i samo mislim, Bože moj, šta bi ovo sad? Znam da se dobro daleko čuje, a zlo još dalje. Ali kako je tako brzo ovaj starac saznao da sam pošao bez vladikinog blagoslova? To nikako nisam mogao da shvatim. Eto, to je taj deo o starcu. A kasnije se susreće sa još mnogim, zaista je starac uticao na oca Konstantina, posla oca Makarija, koji mu je bio prvi duhovni otac, koji ga je primio u manastir. Posle njegove smrti mu je Bog dao starca Ignjatija i otac to kaže, ovi su mi postavili temelj, a otac Ignjatije krov, pa su nekako tu napravili građevinu. Eto, sad bi mogu i otac da krene na dečanski što priča. Ja bih hteo stojeći da pozdravim prvo domaćina ove divne kuće, divnog doma ruskog. Gospođu Nadeždu Viktorovnu, koja nas je primila u ovaj divni dom. Hoću da pozdravim i da se zahvalim našoj Radmili Mišev, dečanki i mojoj kumi, kojom se znam čitav vek, 48 godina punih. A ne smem da zaboravim ni sestru Irinu Anatoljevnu, koja je i naša kruševljanka i dolazi u naš manastir, i već poznaje ove naše knjige i trudi se da ih prevede na ruski i danas se potrudila da dođe sa nama ovde i da učestvujemo ravnopravno. I sve vas pozdravljam što smo evo ovako sabrali se u ovu divnu zajednicu koja podseća na liturgijsku. Jer sve zajednice i zborovi trebaju da podsećaju na liturgiju, da povuku nebo na zemlju. Eto, ja to osjećam, a ostalo bih hteo ipak, takav je red,
i moram sedeći da govorim. Ne bih hteo da vas predoziram, ali mora da se ponešto i kaže. Meni je posebno draga ova knjiga. Ovo je treće, dopunjeno, prošireno izdanje i mi smo se u stvari okupili večeras povodom ove knjige, a Susreti sa starcima jeste prva knjiga koja nas je uvela u ovu. I teško je čitati jednu bez druge. Ovo je nekako jubilarna knjiga, jer sam nedavno proslavio 40 godina monaštva. Mada monah ne sme da slavi, sve dotle dokle ga ne sahrane. Ali ja se nadam da to obeležavanje jubileja pre neki dan, da je bilo spontano od blagovernog naroda koji dolazi u manastir Svetog Luke na liturgiju i koji danas zajedno sa vama Beograđanima krase ovu salu. Salu, odnosno i ovaj dom. Ja se zbog toga radujem i hteo bih da krenem eto ponešto iz ove knjige. S obzirom da nas Rusi ugošćavaju, red je da pričamo o ruskim baćuškama koje sam ja upoznao i koje nisam upoznao. Ali slušajući o njima godinama od oca Makarija i od drugih koji su poznavali baćušku Feodosija ili Teodosija, koji do 1991. godine, koliko sam i boravio u Dečanima, 24 pune godine, nije bio zaboravljen, a umro je 1957. godine. Podjednako je pominjan i od Srba i od Šiptara, znan kao baćuška. Sve fotografije koje krase salon manastira Dečana, a ima ih više sa baćuškom, su zaista fascinantne. Kad god sam ulazio u taj salon, bilo je potrebno da ulazim češće zbog poslušanja, i tu je biblioteka, uvek me privlačili su me baš te fotografije. Bio je ogroman telom i duhom, u beloj mantiji. Čovek se odmarao gledajući te njegove fotografije. Došao je u čudesno vreme u manastir Dečani, negde 37. godine za duhovnika monaške škole. A došao je iz Rusije sa svojim duhovnikom, mitropolitom kijevskim i galitskim Antonijem, čuvenim patrističarom, koji je bio i učesnik na krunisanju poslednjeg cara mučenika Nikolaja II. 1896. godine. I ostavio je Antonije veliki trag u Srbiji i u Srpskoj crkvi. Baćuška je od 36. ili 7. godine, ajde da ne budem baš precizan, bio do 57. godine u Dečanu. U teško doba, ratno i posleratno. Ne zna se koje je bilo teže. Iako vam kažem da je baćuška Teodosije svojim stavom sačuvao manastir Dečani, možete da poverujete. Kada je monaška škola koja je bila u Dečanima, a na čelu te škole bio upravnik episkop Harkovski ili Sumski Mitrofan, trebao da se evakuiše zajedno sa školom 1941. godine u dane bezvlašća, vojska kraljeva se povukla, šiptarske horde su pretile uveliko da sruše manastir, počele da pljačkaju i škola je morala da se evakuiše. Baćuška Teodosije stao pred kapiju manastira, a đaci i episkop ukrcavali su se u kamione vojne. I kada je Mitrofan pozvao baćušku da se popne u kamion, on je odlučno odbio, rekavši: kuda, jednom sam pobegao
iz Matuške Rusije, a gde sada da beži. Zahvaljujući njegovoj odlučnosti, sa kamiona je sišao otac Makarije, potonji iguman i moj duhovnik, prvi. I još nekoliko dečanskih monaha. Zahvaljujući tome, manastir je sačuvan. Iguman Teodosije poslao oca Makarija da dovede iz peći, po nekima bio je bos je krenuo, po drugima jedva se probio od straža balističkih do peći i doveo je Italijane da sačuvaju manastir. Eto, Italijani danas čuvaju. Da li se istorija ponavlja? Sami rasudite. U posleratno vreme Teodosije je, kad su sve oduzeli, bukvalno, čak i jambare i koševe manastirske sa kukuruzom i žitom, uspeo da se izbori. Žalio se jednako jer su mu oduzeli i ključ od crkve i nije mogao da primi novog kandidata za monaha, nikako. Silno se žalio. I eto, i to se preživelo. Do 57. godine bio je poznat po tome što se je kuvao kazan hrane za one koji su dolazili u manastir, a prvenstveno za šiptare koji su išli u šumu po drva i gladni dolazili da ručaju. Takav je bio baćuška i jedno jutro izmoren usnuo je u Gospodu bez nekih velikih oboljenja. To je bila 57. godina. Sahranjen je u Iverskoj kapeli na Novom groblju sa svojim duhovnim starcem, pre pomenutim blaženopočivšim Antonijem, Kijevskim i Galickim. Eto, to je jedna priča o jednom Rusu koga mi ne smemo da zaboravimo i drago mi je što smo Radmila i ja eto sačuvali baćušku od zaborava, a znam da ga Gospod sigurno nije zaboravio. Pored Rusa i monaha dečanskih, tu su i priče iz Metohije, priče iz jednog izgubljenog vremena i iz izgubljenog zavičaja, privremeno. Jednostavne male priče o ljudima, kad se živelo veoma jednostavno po Božijem zakonu, kad su se svi volili i poštovali, kad su kuće zatvarene tako, nije ključa nigde bilo u celom selu, zatvarene tako što kad neko ode u grad ili negde, onda stavi onako preko kapi jedan konopčić da se zna da nikoga nema kod kući, a ne da se zaključava u samo stoji. Setili smo se nekih divnih ljudi koji su bili vezani za manastir, zatim monaha, tu je mnogo i smešnih priča, jednostavno životnih priča, manastirskih, dečanskih. U dečanima je uvek bilo nekako tužno, radosno, ozbiljno, zna se kad je služba, onda je to svetinja, služba se besprekorno služi, ali kad se izađe, onda valjda od tog pritiska od svega, makar je uvek umeo da napravi neku šalu, da kaže nešto duhovito, da ohrabri, da osokoli, osnaži taj divni, hrabri Makarije koji je bio negde golubija duša i koji imao pravu reč za sve i pravu priču za sve, za svakoga. Isto tako i otac Justin, nikada oni nisu rekli nemoj to, ne valja ovako, onako, nego bi uvek ispričali neku priču, kao na primer otac Justin koji je jednoj devojci, imala je 25-6 godina, to vreme, to bilo strašno, iz okoline Prizrena, sve njene drugarice se poudavale, a ona još nije kuka, dolazi na službu, pa posle službe da očita molitvu, i onda kaže, sednu na tren, manastirski
svi koji su bili u crkvi, onako posluženje, mala trpeza, šta je ko doneo i šta je Bog kući dao. I kaže ona, eto, oče Justine, sve moje drugarice, meni samo na uko, šta ću ja? A on gleda, a na kraju onaka su bila vrata koja su vodila prema kiseloj vodi gde se tada prolazilo. Onako i vidi, ide jedna žena, vuče muža, a on, nesrećnik, toliko pijan da ne može da hoda, nešto zapliče jezikom i priča bez veze. Ona ga sirota više nosi nego što ga vodi. I kaže otac Justin, šta si navalila toliko da se udaješ? Pošto, poto, sad odmah. Polako, šta misliš ako ti je jedan ovakav zapao? Šta bi onda? Ona se okrene prema crkvi pa kaže, gospode, ako si mi ovak Boga zapisaje, ispiši odmah. Eto, i takvih ima priča. A sada čujemo malo mi kosovske božure i jednu lepu staru pesmu sa Kosova i Metohije. Aj, što je lepo Gospod.
Твою славу, Бога Единого, Твою славу, Матерь, Бога Единого. Я бих опет о старцу Игнатију. Наравно, пре него што неко почне нешто да преводи, мора то пре свега да прочита, и то прочита неколико пута, да уђе у суштину саме приче, у суштину језика, у можда и чита, не можда, него свакако čita i ono što nije napisano između redova, kako je govorio moj pokojni deda. Pa što me je zadivilo još u toj priči? Pre svega, otac Ignjatije je rođen na Krimu. Rođen je tamo gde sam i ja rođena, samo su gradove različite. Rođen je kao dete plemičkoj porodici. Bio je prilično, njegova porodica je bila prilično bogata, ali on ipak sve je to ostavio i izabrao duhovni život. Što me još veoma zadivilo, starac Ignjatije pripadao je takozvanoj zarubježnoj crkvi. U 80-ih, u stvari odmah posle revolucije, posle velikog egzodusa ruskog nakon građanskog rata i revolucije u Evropu, zagranična crkva se odvojila, postojala Moskovska patrijaršija i Zagradična crkva. Međutim, otac Ignjatije, bez obzira na to što je pripadao Zagradičnoj crkvi, veoma poštovao i monahe i monahinje koji su pripadali Moskovskoj patrijaršiji. Verovatno imao neku viziju da u budućnosti obe crkve moraju da se spoje. To prosto bila neminovnost, što se i dogodilo, i zato su zaslužni naši ruski patrijarsi Aleksej II. I naravno sadašnji živi patrijarh Kiril. Zapravo pre nekoliko godina obe crkve se spojili u jednu rusku crkvu konačno. Nadamo se za navek. Amin. Nadamo se da više takvih podela u pravoslavnoj ruskoj crkvi neće biti. Takođe, u toj priči me zadivilo je to kako je otac Aleksej dobio svoje ime, monaško ime Aleksej, i ja bih ga zamolila da on o tome ispriča, jer on to ipak najbolje zna. Ovo se zove izazovno poslušanje, ajde de. Ovako, moje monašanje u Shimu dogodilo se na Badnji dan 85. godine u Gornjenskom ženskom manastiru, dakle u Jerusalimu, u Gornjem gradu Judinom, kako se pominje u Evanđelju. A starac Ignjatije je živeo u Hebronu, u manastiru Avraama i Sare kod Mamrijskog duba. I on je došao u Gornjanski manastir i tu na svenačnom deniju za monašan sam.
I kad sam dobio ime po novom učeniku Careviću Alekseju, ja sam se malo začudio što mi je promenio ime i kako me Bog dao da nekako odmah reagujem, tako sam i reagovao. A on je odgovorio da isto ono usija na glavo, kako je na ruskom, kako beše? Garjača je glava. Garjača je glava ili može biti dura, je? Slično, nije, slično. Nije, to je dugo je uže. Da, da, malo dublje. I starac mi je to rekao da sam zaboravio da meni carska porodica jednostavno da mi ima u vidu, da mi pomaže. I rekao mi je kad sam imao viziju carske porodice. A to se dogodilo skoro 4 godine pre toga, u Hilandaru. I zaista, nekako tada, ja sam veoma odan carskoj porodici i zahvaljujući tome sagradili smo i crkvu svetom caru Nikolaju u manastiru Dečane. U manastiru Svetog Luke. Evo, pamet je u Dečanima, naravno. I nije sve jedno. Tako da je, eto, to bio momenat 85. godine i eto, već dosta dugo nosim to ime u nadi da ga nosim dostojno do kraja i da starac Ignjatije koji se upokojio posle toga na Svetog Savu sledeće godine da me ima u svojim molitvama. Eto, to je što malo šire naravno piše u knjizi, ali eto, na molbu naše sestre Irine, to sam vam ispričao. A imam drugi zadatak sada od sestre Radmile, da ispričamo par novih priča u ovoj knjizi, a ima ih podosta. Jer ovo je sad kompletna knjiga Dečanske i druge priče. Prve su bile onako lepe, naravno, ali nešto smo ispustili. Evo, skoro sam ja pričajući jednu priču, pričali smo ocu Justinu i ja uhvatim sebe da sam ispričao jedan događaj koji nije u ovoj knjizi, čak ni u ovoj novoj. Znači, mnogo toga ima. A vremenom opasnost je da sećanja pređu u zaborav, iako su ona duboka u meni. Pa eto, hteo bih da ispričam priču o starici Aleksandri, takođe Ruskinji, koja se upokojila u manastiru Eleona ili manastiru Maslinska gora. Starica je bila grofica i ona je razgovarala uglavnom sa drugim staricama na francuskom. Divna jedna starica koja se sećala cara mučenika poslednjeg Nikolaja. A to je meni nekako bilo drago i stalno sam je nešto zapitkivao. Jedno vreme je živela i u Beogradu, tako da je znala i srpski. Pitao sam je, ona mi je nešto govorila kada je car dolazio u Moskvu da su zvonila sva zvona. Na Vaskrs su zvonila sva zvona u Moskvi i kada je car dolazio. I ona se seća dolaska carevog 1914. godine, bila je devojčica već, odrasla, kada je pročitao manifest objave rata Austro-Ugarskoj. I ona je to tako divno govorila, kako krenu da zvone zvone iz Kremlja, pa dalje po Moskvi, a bio ih je oko 5000 zvona na 1600 crkava. I ona tako je to meni govorila, da se ima osjećaj da ona, da je ona i tada čula zvuk tih zvona. Eto, to je ta kratka priča o starici Aleksandri, a sad bih hteo jednu priču o jednoj divnoj ženi Miladi, pravoslavnoj Arapkinji. To su te mironosice koje su zapečatile moj život i kroz ceo život su zaista mironosice meni pomagale i danas pomažu, čak imamo i praznik mironosica. Milada je bila jedna udovica, divna, sirotica, živjela je na suku u Vitlejemu, to je pijaca. Imala jednu sobicu, više vlažnu nego suvu, živjela od jedne penzijice. I ja sam odlazio kod nje kad sam god išao nešto da kupujem, od voća i povrća, jer sam uživao u tim pijacama, u toj pijaci Vitlejemskoj.
i od tog predivnog voća oči su mi se napajale i povrća i odlazio sam kod nje na kafu. Ona je dolazila redovno u pećinu rođenja u 17:30 kad zvone zvona, tad se otvarala kapija i pomagali mi je da palimo kandila i ostala je do kraja. Ona, Milada, to znači Božićna noć u prevodu, pa Farida i Marija Grahib iz Kane Galilejske, to su divne starice, žene, upokojene su sve naravno i uvek i pominjem i ne zaboravljam. Zašto sam posebno napisao pričicu o Miladi? Zato što je redovno dolazila i palila kandile i kad bila bolesna i kad je bila zdrava, a na Božić to jutro kada je služio patrijarh, služili su i kopti, i abisinci, to je celu noć bilo onako veoma živo i ujutru 17:30 zvoni zvona da se otvori kapija, posle pauze Milada nije došla. I ja sam se začudio što je nema, a bila uvek redovna, da bi posle liturgije saznao da se ona upravo upokojila onog momenta kad je zazvonilo zvono da se otvori kapija. Eto, ona koja je nosila ime Božićno, upokojila se na Božić ili služila Vitlejemskoj zvezdi čitav svoj život. Divno je bilo moljenje njeno i ovi drugi koje sam spomenuo. Ona dođe kod ikone Vitlejemske Bogorodice, koji su bili tamo, znaju kako ona izgleda, onako malo osmehnuta, kao da svakog očekuje zaista materinskim osmehom. Ona dođe, podigne ruke i sve rukom mazi ikonu, mazi ono staklo i razgovara sa ikonom. Meni je to bilo onako čudno i pita me, pa kako to, kako ona to uspeva? Pa kaže, ona je tu. Ja razgovaram sa njom, ona se bukvalno ne moli, ona razgovara. Moram da vam priznam, ja sam pokušavao, nešto ne ide, znači tvrđe mi je srce od njenog bilo. Eto, to su divne, jedna je Ruskinja, jedna Arapkinja koja su opisane u ovoj knjizi, u ovim novim pričama. I ja se radujem što ih nisam zaboravio. A verujem da se i one mene sećaju pred Gospodom i da upućuju svoje molitve. Eto, to su moje priče za sad. Zamolim četvrtog govornika koji je bio najavljen, ali očigledno zbog magle i ovog prevoza malo kasnije stigao, gospodina Aleksandra Bačkalova, vidim da je u sali, da dođe, jer je on jedan od nas, poslednjih Mohikanaca, dečanski, nego znači, kome je čitav život vezan za Dečana od najranijeg detinjstva, njegov otac, prota Vasilije Bačkalov je bio pobratim oca Makarija u najtežim danima, najbolji drug. Kroz sve su prošli zajedno, pa ovako, evo, dečancija se okupe. Nije se izgubio u magli. Ajde. Pomože Bog svima, dobro večer. Pa, eto, drago mi je da se pojavilo ovo treće izdanje knjige. Treba da očekujemo i neka sledeća izdanja i neka mnogo šira izdanja, jer o Dečanima ima toliko mnogo priča i toliko mnogo događaja. Za Dečane je važno, da ja krenim se na malo druge strane, pošto sam ja arheolog, Dečani su ovako, kad danas čovjek gleda u jednoj zabiti, u uglu ispod prokletija, međutim u vreme kad su Dečani pravljeni, to je bio vrlo prometan put koji je vodio za primorje kroz Dečansku klisuru. Put je išao na Plav i dalje je išao preko današnje Albanije i izlazio na primorje. Ostaci tog puta su očuvani do danas. U planini, naravno, ali kaldrmisan put. Dakle, to je bio dobar put. I to pokazuje kakvu je ulogu osnivač manastira Sveti Stefan namenio manastir. Dakle, namenio je to ljudima koji će tu dolaziti. Nije pravio Dečane kao isposnicu, kao pustinju.
neko mesto gde će živjeti samo grupa monaka i moliti se Bogu u samoći. Napravio je dečane da dečani budu svima na radost i na utehu, da tu dolaze, da se tu okrepe, da se tu nečemu nauče, jer u vreme kad su dečani napravljeni, oni su imali i svoju školu i ikonopisačku radionicu, imali su bolnicu, što je inače bilo ovako privilegija manastira u srednjem veku. I dečani su takvi i ostali kroz istoriju. Nekad je bilo više monaha, nekad manje monaha, teška su vremena bila, ali nikad nisu bili napušteni. I zbog toga je manastir i očuvan. Uvek je neko bio u manastiru. I možda najteže vreme bilo 19. vek, kad je oslobođenje od Turaka bilo na vidiku, a kad su se albanski, ti sitni velikaši, osilili, pretili svakodnevno manastir. Tad se pojavila, kraj 19. početak 20. veka, pojavila se jedna zvezda, a to je dolazak ruskih manastira, ruskih monaha iz manastira Svetog Jovana Zlatoustog, iz Kelije Svetog Jovana Zlatoustog sa Svete Gore. To je bilo ovako, prilično ovako obavljeno nekom tajanstvenošću, taj dolazak, kako je to ugovoreno, zašto su oni to došli, ali sasvim je bilo sigurno da je njihov dolazak doneo zaštitu Ruske imperije manastira. Oni su tu bili više godina, bili su do Prvog svetskog rata, dakle nekih možda 10 godina. I manastir je to vreme opet doživao jedan uspon, opet su se slikale ikone velikog formata, crkva se sređivala, bogosluženje je bilo ovako po propisu. I onda je, šta je onda, onda je zasmetalo Srbima. Onda su se Srbi iz Peći našli, šta će tu Rusi, oni hoće da nam uzmu taj manastir. To što je manastir mogao da propadne, što je pre toga bio jedan iguman koji nije mnogo vodio računa manastiru, to sve nije bilo važno, šta će oni tu. I to su onda rešili Austro-Ugari, koji su, kad su došli u manastir, Kaluđere Ruse internirali u Mađarsku, u logor Nežeder. Ko se od njih vratio, gde se vratio, dečane se vratili nisu. Ali eto, došlo je oslobođenje Turaka, došlo je oslobođenje od Austro-Ugara, manastir je ponovo počeo da živi i nastavio da živi intenzivno i hvala Bogu živi do današnjih dana. Ja sam nekad provodio dosta vremena u Dečanima jer obrati mog oca je bio iguman Makarije i išao sam kad sam god mogao svako leto i svaku zimu i voleo sam Dečane i pamtim ih po tome što tu uvek bilo mnogo raznih ljudi. Mnogo ljudi tu dolaze. Bilo je mnogo potrebe da se dođe, jer je tu bilo ljudi koji su se očekivali, bilo je monaha sa kojima je mogla da se razgovara, monaha koji se nisu sakrivali, koji su svakome mogli da upute lepu reč. I iz tog vremena sam znao mnogo, mnogo tih monaha, nažalost, odnosno na sreću sad, kako je tako vreme ide, mnogi su u carstvu nebesku, a eto, otac Aleksej je tu među nama. Još nisam. Ne, kaže, među nama još nismo u carstvu nebeskom. I njega znam, tako bio sam stariji od njega, znam ga kao dečkića, kad je došao u Dečani, eto, godina sam pratio njegov prvo razvoj, a onda njegovo duhovno stasanje. Eto, toliko o Dečanima i drago mi je da mogu ja da nešto kažem u ovoj prilici. Dobar. Ja moram da kažem nešto iz ove knjige. Saša je, zamolili smo ga, pa je onda on o svom ocu napisao kratku biografiju, ali skromnosti nije dalje. Mi smo samo jednu priču opisali. Koliko je strašno bilo vreme tamo 48. 9. godine rezolucije Inforbiroa, otac Vasilije koji je bio prešao u Vojvodinu, onda na molbu vladike se vratio dole u Lipljan, e sad, M Rus, M sveštenik, sumnjiv kako se god okrene u crkvi, narodnoj službi, međutim on je besprekorno služio službu
obnavljao, radio sve što je mogao, ali posle službe dođe i sedne se ispod jedne kruške, veže kruška granata, u taj hlad i krene priča. Otac Vasilije ćuti, iznese posluženje šta ima i uz posluženje i gramatiku starogrčkog. I čim se od svakodnevnih tema najobičnijih krene bilo šta drugo, otac otvori gramatiku i počne, kaže, znate, a inače je znao i bio je izuzetno obrazovan, i počne da priča o nekom glagolu, kako je to interesantno, kako je bogat starogrčki jezik, pa promena ova, pa promena ona, i tako on gleda u tu knjigu i priča, a pola onih udbovaca koji su bili tu prvi ustaju i odlaze, onda narod polako, dok on podigne glavu s knjige, nigde nikog nema, i to je bio jedan od načina u teško vreme da se sačuva. A meni je to onako nekako tipično dečanski način, duhovito, mnogo toga i makar je preturio preko glave njegov pobratim, jer je stalno imao nezvane goste koji su dolazili pa nisu znali da odu, ali neka gostio je to sve Makarije, a oni na kraju zaborave zašto su došli i odu, tako su hteli oca Alekseja, odnosno ondašnjeg Konstantina, odnosno pre toga Milomira, đaka manastirskog pa iskušenika, nikako nisu mogli da shvate i da podnesu to da neko dolazi u manastir tako mlad. I onda je morali su njegovi roditelji da napišu pismenu izjavu da oni zaista žele da on bude manastirski đak, da završi školu, pa posle kako bude. Tako da ovdje imamo i divnih priča o školovanju i o bogosloviji i o patrijarhu Pavlu i o tim divnim danima. A eto, možda za kraj, ono što nismo ranije pisali, ono o čemu nije govoreno, nekako se otec Aleksej ustručavao, pa zašto, pa kako, pa da ne bude, jer se mnogo toga, te vizije ova, te vizije ona, kod raznih ljudi, rekao, ovo je nešto što je kroz vreme potvrđeno, nešto što je ostalo, tako da su opisana tri događaja od onih više decenijski, znači 40 i nešto godina, pa svake godine u Hilandaru, u ona vremena po mesec dana, kako je bio blagoslov, pa kasnije 10, 15, 20, ali za 40 godina nakupi se mnogo. I bilo je tu zaista predivnih događaja, jedan užasan, jedno užasno viđenje koje nikada nisu zaboravili oni koji su tada bili u crkvi. Oni nisu videli to što je otac video, ali su videli njega kako izgleda. I to se nije zaboravilo, vidjet ćete u knjizi, strašno je, ali i opominjuće. Ima jedan prelep, čudesan događaj o kome ćemo nešto čuti i nešto što nije video, ali je čuo. O tome imate u najnovijem broju Svetosavskog zvonca. Ja sam onako to objavila da bi malo šire krenula priča o knjizi. Ovo je jedno od najlepših viđenja i tu sam priču isto čula davno, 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 i kad god sam je čula, ona je bila potpuno ista. Znate, kad krene čovek nešto da izmišlja, oprosti oči, ali moram tako da kažem, jer tu onda se ja, ma jeste, ali bilo tako, nije. Ali ako vi nekih 30 godina mnogo puta čujete priču na potpuno isti način, onda je ona istinita. Jer onaj koji izmišlja nikada ne može stalno da ponavlja tu istu priču. I Vladika je blagoslovio da se ta priča objavi. Carska porodica Romanov. U toku redovnih godišnjih boravaka u Hilandaru 1982. godine otišao sam u Kareju izvršavajući neko poslušanje.
Tamo su u Hilandarskom konaku bili otac Stefan i otac Mitrofan, koji je bio antiprosop. Ujutru me otac Stefan pozvao da zajedno idemo za Hilandar. Otac Stefan je predložio da idemo pešice do manastira Pantelejmona, onda brodom do Zoografa, pa opet pešice do Hilandara. Usput smo svratili do starog Rusika, jer je otac Stefan želeo da ode na grob čuvenog podvižnika i askete Georgije Vitkovića, koji su pokojio 1972. godine. Oprostite. Došli smo do starog Rusika, upalili sveće, pomolili se, a odatle krenuli pešice do Pantelejmona. Vreme na Svetoj gori protiče sasvim drugačije od vremena u ostalom delu sveta. Računa se po službama koje se služe u drugačije vreme nego kod nas. Oko 2 sata posle podne smo stigli u Pantelejmon i odmah otišli u crkvu. Bio je petak, pred veliki časni post, uoči zadušnica 1982. godine. Starci Rusi u priprati hrama služe parastos. Sedokosi, divni starci, monasi, nalik starozavetnim prorocima, drže sveće. Spremno je veliko žito i vino. Otec Misail, potonji Shijerki Manduj Serafim, blagorodni starac služi čudesan parastos. Odjednom čujem kako pominje cara mučenika Nikolaja, caricu Aleksandru, carevića Alekseja. Pominje sva imena od zločinačke ruke postradalih. Tada nisam upamtio kako se koja od kneginja zove. Pominje i plače. Svi starci monasi duboko potreseni plaču, grcaju. To me je strašno dirnulo. Zadivila me njihova duboka odanost caru i plamena molitva za pokoj njihovih duša. Posle toga smo uzeli žito, popili pomalo vina za pokoj duše i krenuli pešice put Hilandara, jer je brod odavno otišao. U Hilandar smo stigli u sumrak. Od Kareje do Hilandara smo pešačili 8 sati. Posle parastosa u Pantelejmonu umor nisam osjećao, kao da sam lebdeo, ne hodao po mestimično teško prohodnim svetogorskim stazama i bogazama. Sutradan ujutru, to je oko 3:30, služio otac Gavrilo, sada iguman manastira Lepavine. Bio je črednik i ja kao đakon. U vreme 3:00 smo postavili neupaljene sveće koje crkvenjaci upale za vreme liturgije. Uzem jednu sveću, pomene moje pokojne i odjednom, kao da me nešto trglo, protreslo, pomenulo da treba još jednu sveću da upalim, i to za carsku porodicu. Postavim još jednu sveću namenivši je Romanovima. Za upokojena liturgija se završila oko 6:30 ujutru. Posle službe je svako otišao u svoju keliju, jer do ručka ima još 2,5 sata. Tada se ručavalo u 9 sati ujutru. Odem u svoju keliju, kaljeve peći već tople. Sednem na krevet i po običaju naslonim se na jastuk da se malo odmorim, saberem, dođem k sebi. Preko puta je svetleo plamičak u plavoj čaši od kandila. Nisam imao celokupno kandilo kod ikone Svetog Serafima Sarovskog. Zagledan u ono plavetnilo od kandila, ne znam da li sam zadremao, spavao, možda sanjao, ali je malo stvarnih događaja u životu koje tako jasno pamtim. Vidim da zid nestaje, a taj zid okrenut je prema crkvi. Stepenište vidim neko veliko sa gelenderima, a gore je galerija. Penjem se tim stepeništem. Kad sam se popeo, vidim ogroman sto duž cele galerije, a na njemu postavljeno sve za carsku trpezu. Okrećem se, idem do gelendera gde stajem sa desne strane i čekam goste. U to se pojavljuje car Nikolaj sa caricom. On je bio obučen u kraljevsko plavo. Tek mnogo kasnije sam prvi put video fotografiju boji carske porodice, a carice i princeze bile su u belom. Carević je bio u mornarskom odelu. I kako se ko od njih peo, stavljao mi je ruku na rame. Car mi je po imenu predstavio članove svoje porodice, oni su potom sedali za sto. Priđem da poslužim cara, a preko puta sedi Carević koji priča kako su ih ubili. Tada sam prvi put imao neka saznanja kako su oni ubijeni. Carević je govorio ruski, ali sve sam razumeo. Sve je to trajalo koliko je trajalo i na jednom car okreće glavu prema meni i pogleda me predivnim,
modro ljubičastim očima u kojima si mogao da se odmaraš gledajući ga. Posle sam zaista čitao o tome da imao takve oči i kada neko ljud dođe kod njega, kada ga on pogleda, ovaj bude razoružan i kaže mi, sve je lepo spremljeno, ali nema vina. Pogledam, stvarno nema vina. Krenem istim putem da tražim vino i san se završava. Ostaje samo plavetnilo. Možda je 20 minuta sve to trajalo. Ja onako kako sam sedeo, polako skliznem s kreveta, sednem na pod, nazujem papuče i krenem kroz hodnike. Tada u hodnicima nije bilo svetla, mrak možeš da sečeš i u džaku nosiš, kako se tamo kaže, i na svakom ćošku da razbiješ glavu, ali to nisam primećivao. Išao sam nekoliko stotina metara do Belog konaka, pa potom do Pirga. Pored Pirga se nalazi lakelija oca Gavrila. Počnem da udaram na vrata, posle malo vremena izađe otac Gavrilo, sav bunovan, uhvatio ga prvi san. Ali, kao dobar duhovnik, primetio je da mi se nešto dogodilo, pa kaže, hajde unutra. Ušao sam, a otac Gavrilo kaže, sedi, sad ću da skuvam čaj, sedi tu. Onda sam mu u tančine ispričao šta se dogodilo, a on kaže, e pa dobro. To što nema vina, verovatno treba parastos da im se održi. Crkvenjak sigurno ima koljiva, posle ručka ćemo jednom od paraklisa da održimo pomen ili parastos, ma parastos pravi. Otišli smo otac Gavrilo i ja u pirk Svetog Đorđa, najstariji pirk posle pirga Svetog Save u kojem je paraklis Svetog Đorđa, gde je otac Gavrilo održao parastos, a meni je srce pevalo. Osjećao sam divnu blagost, milinu neku. Tada još nisam znao da od te 1982. godine više neće biti služeni parastosi carskoj porodici, već da ćemo ih proslavljati. Carski mučenici, car Nikola i njegova porodica kanonizovani su u Ruskoj zagraničnoj crkvi baš te 1982. godine, a u Moskovskoj patrijaršiji 2000. Od tog dana potiče neka moja veza sa carskom porodicom. Tri godine kasnije, 1985. u Svetoj zemlji, u Gornjanskom manastiru na monašenju u Malu Shimu dobio sam ime u čast careviće novomučenika Aleksej. Moj duhovnik, starac Ignjat, je rekao da sam imao viđenje carske porodice i da oni meni pomažu. A kad se molim, da se molim svima zajedno, jer su zajedno živeli, zajedno su ubijeni, zajedno iskasapljeni, zajedno spaljeni i zajedno prosuti po ruskoj zemlji. Tako to činim i danas. I eto, Bog nas je blagoslovio da ikona carevića Alekseja mirotoči u našem manastiru. Tako da taj san nije bio prazan. Neka je san ili možda vizija, ne znam, ali za mene je od velikog značaja. Hteli bismo da se zahvalimo u ovom minijaturnom sastavu na blagoslovu i blagodati što smo večeras ovdje, što možemo da prenesemo ono odakle smo, onu lepotu odakle smo, mi to radimo samo pesmu. Hvala, Oče. I za kraj vam pevamo pesmu koju piše i komponuje naš nastavnik Gavrilo Kujundžić, koji živi u jednoj srpskoj ulici u Orahovcu, o lepotama na Božju. Grli me šara, beli dim napaja, a cvetna loza mirisom opija. Sara, visoki dečani,
čija tuje mi duhovni. Zneviška stara, visoki dečani, patrija čija tuje mi duhovni. Ima gde god da sam ja, u srcu sa mnom si ti, Metohijo moj.